je Stevan Đorđić i ćaću sam Timotija. To si lijepo rekla. Ovo je sin moje pokojne sestre. Hajde, poznaj se. Sad živi kod mene. Zdravo, ja sam Ijat. Ajde, pozdravi se kao muško. A bolesa je nešto, mora da leže. Ajde, lezi Stevan, slobodno, ajde. Ajde. Kako je to muško pa bolesno? Puno ti njega tetošiš, pa je podivljaka i ti. Gdje ste mi, ljepotice? Hoćete da vas zera provodam na konjiću, a? Šta nijesi rekao da dolaziš? Cicvaru bi svarila. Šta nijesam rekao, šta nijesam rekao. Šta je cure, šta se bojite? Pa mi volimo cure, ej.